I ove nedelje zavirili smo u dom poznatih vrata svog stana, ove nedelje otvorila nam je jedna vrlo uspešna zvezda Granda. U pitanju je Jelena Gerbec, a ona je samo za nas spremala Gerbe podvarak. Šta je u pitanju, kako izgleda i koje sve sastojke sadrži, pogledajte u nastavku priloga. Nema pauze. Evo se sudo. Nema mašine, ja sam žena mašina. Šta reći? Ne, izvinite, imala sam zaista još jedan prilog sa dragima za našu Grand Televiziju, tako da... Pa onda su mi dogovorili sve. Uživo je mađu, kako ćemo se poštovani gledati. Pričam kao me, neko čuje, jel? Čuje se. Obožavam. Jo, a neka ste mi uzate. Kosa mi je gusta. I ove nedelje zavirujemo u domove poznatih ličnosti. A ove nedelje vrata svog ne tako skromnog doma, naprotiv, otvorila nam je Jelena Gerbec. Ona će nam spremiti jedan poseban specijalitet, ovoga puta je zaista u pitanju domaća kuhinja, a ako u prilogu ne budete baš uspeli da skapirate šta mi to pripremamo, pomoći će vam malo. U pitanju je podvarak sa domaćim kobasicama, a kako sve to izgleda, vidjet ćemo u nastavku. Jelena, kao svaki dobar domaćin je... Jelena, hvala ti. Evo kratica, rakijica, domaća, ratlog, vodica, sve što ide u skafu, kao što i priliči jednom ovakvom domaćinu vaše emisije i domaćinu moje kuće. Ajde sad mi da ispadne sve spontano kao i jeste. Ja sam za tebe spremio stolicu pored mene, stolica broj 2, i prvo, evo i ovako javno da te poljubim pred svima i da se zahvalim na divnoj dobrodošlici. To je ono što ti jesi, dobar i pravi domaćin. Hvala ti na tome. Ne bih bila da ti nisi tako divan i da nije vaša emisija u pitanju. Ajde još malo hvali emisiju. I stvarno volim vašu televiziju A1, gledam svakodnevno i tvoju emisiju Red Carpet sa Ivanom. I tako, jedva čekam da jedemo, pošto sam ja mrtva gladna i čekala sam vas ceo dan da dođemo da jedemo i da uživamo. Kad sam te zvao za dogovor za emisiju, rekla si ok, spremit ćeš nešto. Kako je baš odabir palo da to bude pravi domaći podvarak? Pa zato što ja volim našu kuhinju. Volim i sve proizvode od kupusa, od paprike, paradajza, šta god. Mama spremi i to i ona me tako naučila. Ja se zdravo hranim, samo kuvano jedem. Eventualno ako je vikend neki u pitanju, pa prođe neki sandvič, ali dobro, šta ćemo? A kad su snimanje u pitanju ili evo nedavno snimila spot, o čemu ćemo malo kasnije pričati, je li to ipak taj neki catering ili nosiš od kuće hranu? Boga mi, kupili su mi sandviče. Mada sam svratila pre toga kod mame i ona mi je napravila neke domaće kiflice sa droždinom. S čime? To su čvarci kao oni mrvljeni, droždina, da. To sam jela i naravno oni su ovi suhomesnato domaće, sušeno meso i tako. Ispričala se nešto što je meni jako zanimljivo. Evo samo ćemo pomerimo vodu, pošto je sve lepo sređeno. Ta rakija je čiji proizvod? Od mog tate. I kako se zove? To je Ćalovač. Ćalovač, aha. Koja je riba? Koja je voćka u pitanju? Šljiva. Šljiva. Radi jedane. Jedna čašica je dovoljna. Pa, ja dok sam vas čekala, evo, popila sam jednu, tako da ono, šta reći. Ali kafa je domaća, turska, što bi se rekla sa ratlokom? Jeste. Ja bez ratloka stvarno obožavam da pijem kafu s ratlokom i samo domaću preferiram. Eventualno, ako je u kafiću, uglavnom, svi glume neko ludilo, stvarno, mislim, izvinite, poštovani gledatelji. Ali, znaš, kao espresso, ne sa ovom, mene od toga... Daj ratlok. Kiselina me stvarno izjeda. Tako da, ono, ako mi je baš frka i ako mi se spava, onda popijem, ajde, i tu espresso nekako prevarim, ali domaće, domaće. E, ali imaš običaj da okreneš olju? Pa ranije kao mlađa jesam. Ono, u srednjoj školi svi smo prevrtali na velikim odmorima ili kad pobegnemo s nekog časa, ali sad ne. Ne verujem više u te stvari, mada sam porasla jednom i sazrela, bio bi red. E, okej, aj sad mi da se uputimo ka kuhinji i da vidimo kako ti spremaš taj naš domaći specijalitet. Znači, kobasica je domaća. Ko je pravio?
Moje ćale, znači mama i tata, a za kupus ne garantujem kupovnije. I ono što je svima nama novinarima pogotovo zanimljivo jeste, em što smo uspeli da uđemo u Jelenin dom, mi smo evo, uspeli da zavirimo i u frižider koji je iznenađujuće prepun. Jeco, je li sve to koristi što se nalazi tu? Jo, ja bih voljela sve ovo da pojedem, ali znate šta, pošto sam od skora u ovom stanu, znači cimerka i ja živim sa jednom devojkom, zove se Jasmina. Pozdrav, Jasmina. Pozdrav, kobasica. I znači, pošto smo živjele odvojeno, naravno, svako u svom stanu, onda smo sve to skarabuđile zajedno jedan frižider, zato je ovako gužva. Inače, kod mene muve su na pavlaci i tako. Nego ona je žena... Prava domaćica. Ona je žena ažurna, ona ima normalan posao i tako da je kod nje normalan frižider, kod mene ništa nije normalno. Čekaj, ajmo ovako, spremili smo... Priznaj da voliš da gucaš kad... Ne, Ivan obožava da popije i ponaje rakiju čak i u kuhinju. Pa da li si ti, znači molim te na radno mesto, kontroliraj se. Čekaj, imamo praziluk, imamo futoški kiseli kupus, jeste. Imamo domaću kobasicu, ulje, je li to ono što nam treba? Pa, dodat ćemo još crvenu papriku, samo da se setim gde mi stoji, pošto, evo, koji je danas je datum, neki, jel, neki? Da. Ti si od pre nekoliko dana. Pa jeste, i stvarno nisam tu mnogo sam radila, imala sam i snimanje spota i na našoj Grand televiziji neka snimanje i Fantastic Show i što šta, tako da stvarno ne stižem i ne budem u kući, a koleginica mi radi drugu smenu po ceo dan. Zimno. I onda, da, i tako da, nije mi koleginica, i tako da ne mogu još da se znađi moje tuđa kuhinje, tako reći, ček da vidim. Čekaj, ne mora se da znači. Gde mi paprika? Ne objavim. Ne, ovdje su čašiš ovdje. Možda nađemo nekada. Verovatno je ovdje. Hoćete čipsa? Nemojte to bojiti. Mi bi podvara, kako može. Evo je paprika. Evo. Dakle, papričica, može ljuta, može blaga, to što voli. Mi volimo malo kad... E, a reci mi ovo izdanje u kom... ti počni, a mi ćemo uporedi da pričamo. Ovo izdanje u kom smo te sad zatekli, jel si ti tako oblačiš kući kad si? Ne, ja kad sam u kući i kad imam slobodno, uvek sam u nekoj trenerci ili pidžami, ali iz poštovanja prema vama i vašoj emisiji i televiziji, poštovanim gledalcima, ja sam se malo, kako se kaže, dovela u red. Znači, malo stavite ulja. E, sad ćemo da pratimo taj proces, kako ide. Pratite proces, molim vas, čekaj, izgledi neki nož koji vada. Nadam se će biti ozirio. Iseckate kobasicu na neke tako komadiće. To je dijet kobasica, da? Ovo je dijet kobasica domaća, znači od svinjice, slobodno. Mnogo volim. Znači obožavam te domaće proizvode, ja sam Sremica, i mi tamo jedemo slanine, kulen, sve tako domaće. Ajvar, izvinite, otvorit ću za još jedno parče. Pošto mnogo volimo kobasicu, bit će nam malo, ima nas dosta ovdje. Samo da mi ne vrisne ulje sada. A? Neće. A moram da vam priznam da kolega i ja smo složili da ovu rubriku ubedljivo najviše volimo. Nemo što se lepo ispričamo sa našim sagovornicima, mi su i lepo najedemo što je najbitnije. A ja sam mrtva gladna, čekam, samo sam doručkovala. Znači, ova su creva domaće, isto možete da jedete, ne morate da ljuštite. Pa proguto sam već. Pa ja sam isto proguto. Tako je, evo, isec kakve znači. Može i sitniji, ali mislim da nemam potrebe, jer zašto bi? Sve će da se izve. Znam da sam ti je dušao i pustio poruk, ali sam stakirao da će neko guže, kao često da te pozdje. Si pročito moje poruk? Koje vreme ti je dobro? Si baš u centru grada, koga ti je dobro uvijek? Jeste, ali ne znam da ti imaš dovoljne pravac da ideš na dobro, ali je to poen, to je kvarta da da. Na sredini tog dela, kad izađeš iz tunela, dok ne stigneš do policije. Bukne te da dole. E, tu onda možeš, parkiraš se i ja ti čekam tu negdje idemo u Krvore.
Važi, Dušo, važi. Hvala ti puno. Ćao. Jeco, reci nam kad sprem, jel si, ajde prvo to te pitam, jel si patentirala taj podvarak i to, jel ima neko? Nisam, evo vidiš da sam pogrešila, mislim da su mi mnogo veliki kolutovi, zato što ja sam sada gladna, jer očekam da bude gotovo i onda pravim tako na brzaka. A u suštini, stvarno šta god pravim, inače nemam pojma dok ovom, onda ja tako izmišljam nešto iz glave, ali šta god napravim, to bude toliko ukusno ili ja budem toliko gladna da se evo je kod ušeno. E, pa ajmo onda sad za naše gledalce da mi ekskluzivno otkrijemo ovaj patent i da damo neko ime ovom tvom podvarku. Pa, moj podvarak. Zvaće se tako. Zvaće se Gerbe podvarak. E, Gerbe podvarak, može. Ajde sad, pošto je ovo... Da radimo. Nema veze, kao gladni su poješćemo. Čekaj. A noš kako, evo, nema tu neke mudrolije, sve stavite zajedno i tako to propržite, možete da zaklopite, malo pusti sok, da upije, pa malo posle da ispari. I tako. I koliko je... I kukus lepo miriše, sve miriše i tako. Koliko je vremena potrebno, otprilike, za pripremanje Gerbe podvarka? Pa da, ne znam, mislim ja koje god jelo da kuvam, to nekako bude za... Gde mi je pohlebac? Smanjila sam vatru. Sve nekako brzo završim, za nekih pola sata maksimum. Koje god jelo da pravim, to za pola sata maksimum bude gotovo. I to mi se baš dopada. Jeco, sačekamo da se spremi tvoj podvarak, aj nam nešto reci, pošto pevači manje više vole da svaku situaciju koriste za ličnu promociju, pa ti imaš sad i više nego jak razlog. Snimila si novu pesmu, spot si uradila ovih dana, očekujemo premijeru, možeš nešto više da nam kažeš o pesmi? Da, pesma se zove Tugodana, radio je Amil Lojo, to je, hoćete ljutu ili slatko? Slatko. To je jedan čovek iz Bosne, radio je... Sarađivao je sa Dženonom, sa Masimom Savićem. To mnogo. Dakle, sa Gocom... Mi ćemo po sandvič posle. Pa dobro, da, pićemo vode, mislim, šta sad. I tako da, jako sam zadovoljna sa pesmom. Totalno je drugačija od svega do sada. To je, kažem, ali zaista jeste. Reci mi, jel si uspela da izbegneš u zadnjih godinu dana neizbežne DJ-e u pesmi? U zadnjih godinu dana, ja mislim da jesam, mada... Nisam. Konkretno novu pesmu, je li ima DJ-a ili nema, repera? Nema, znači ja sama izvodim pesmu i eto, to se sad sve završilo i završili smo i spot. Trebala bi ovih dana da pošalje master, da se to lepo uklopi, da se, kako se kaže, zavuče u tu podlogu spota i eto, da krenem da promovišem. I stvarno, jedva čekam jer sam prezadovoljna sa celom ekipom, znači Amil je radio kompletnu muziku, tekst i sve. Spot je radio Bojan Andreje, on je mlad dečko iz Novog Sada, radio mi je spot za pesmu Na Na Na, zatim Jelena i Dejan, frizerski salon i kozmetički šminkerski, kako se već kaže, mafija. I tako da, izvinite, jedva čekam da sve to bude gotovo i da vide i poštovani gledalci. E, a znaš što me uvek interesuje? Kad pitam vas pevača ko vam je radio pesmu, spot, šta već uvek negde spomenete i ljudi koji su zaduženi za vaš izgled, frizura, šminka, a takođe i kad je pesma u pitanju. Pa sad jedno laičko pitanje, to verovatno interesuje i ljude. Kad vi spominjate te ljude, jel vi imate dogovor sa njima? Ako ih spominješ, ako im daš na reklami, oni ti možda daju frizuru, daju nešto, ili to deo ugovora? Ili prosto ti ima želju da se tim ljudima zahvališ na svemu dobrom što ti učinim? Ja ne bih trebala onda nikog da spominjem, jer ja to sve sama finansiram, uglavnom, tako da, ali ja jednostavno želim da kažem, jer stvarno sam prezadovoljna i oduševljena sa njima kao ljudima i kao profesionalcima, znači rade svoj posao baš onako kako treba. Tako da više onako iz zahvalnosti još neke dodatne i zaista želim da ljudi čuju za njih još više i da imaju još više posla jer zaista znaju svoj posao i vrede.
A da nije tako, otprilike bi najave izgledala ko je uradio pesmu, ja, moja pesma, ja kupila, pa nije. Ja frizirala. Ne, ja uvek kažem u Aha. suštini, znaš, jer uvek u tom momentu budem zadovoljna sa onim što prezentujem i što radim. Sad ću promišljati malo. Ali, što da ne, mislim. Ne mogu ja da kažem da sam ja pisala pesmu kad nisam, ja... Ti samo platila. Ja sam to krvlje znojem pločala i tako. E, ali možemo, znaš šta, to obično domaći se vole da rade, kako bi prekratile vreme u pripremanju hrane, otpevaju nešto. Koju ti pesmu pevaš kad si u kuhinji? Jo, ja sam retko kada u kuhinji, a i kad sam u kuhinji, onda budem na telefonu sa nekim, najčešće sa mamom, jer ona mi, onda, ja je zovem i kažem, joj, šta sad radim, sad stavila ovo, kada ubacim, šta je sledeće, tako sam i naučila da kuvam, mislim, stvarno nije ništa specijalno, znači se ubaciš zajedno. Ali recimo znam neki rižoto da spremim, neko povrće. To ćemo neki naredni put. Supu iz kesice. Bravo. Tako. Je li imaš omiljenu supu iz kesice? Je li kupuš onu najskuplju? Ne, ne gledam to nikada tako. Znači, zavisi šta mi se jede. Najčešće kupujem pileću, ali najviše volim paradajz čorbu, tako da onda domaći paradajz sipam u to i dodam malo, eto, vegetijal ako nešto treba. Ali uglavnom obožavam supice, čorbice i to baš volim da jedem. E, aj sad da isfingiramo jednu situaciju. Mi kao nismo tu, ti si sama i užasno si lepo raspoložena kao što jesi. I onda mi prilazimo i ti nemaš pojma da smo mi prišli i ti nam pevaš neku pesmicu Kosa mi je gusta ili šta već, šta te opušta, na primjer nešto? Ajde. Prstima me češljaj, kosa mi je gusta, po ljupcima vrelim našminkaj mi usta. Znate šta, obožavam da gledam Otvorena vrata, stare epizode, i to je epizoda Amnezija, i ja sam to, znači, non stop, kad god sam nešto umorna ili neraspoložena, kad me stigne nešto, onda to pustim, bilo koja epizoda, ali ta mi je omiljena. Jel to ima onaj deo, Cica Maco? Cica Maco, govore, tako me momci zovu, hej, Cica Maca sam ja, ali mora se hodin za varjaču, nije to to. Da. Da. Ja bih malo da se izblaziram do ponedeljka, ako nije problem. Da. E, sad si mi dala dobar šlagvor za moje naravno pitanje. Jel kažeš neka sebi, sad bih voljela da legnem i da se probudim za 5, 10, 15, 20 dana, da. Nešto, prosto da prespavaš? Da, jako bih voljela, zato što imam puno obaveza. Ja sam mislila da će decembar i januar biti kao, mislim, kao i što jeste, mnogo novogodišnjih snimanja, mnogo posla. I onda kao ajde februar je laganica, to nekako kao će, nema mnogo posla, svi ste istroše nove godine, vamo tamo. Međutim, meni je februar, ne razlikuje se uopšte od decembra i januara i mnogo mi je naporno. I onda tako mi dođe, jer ima i dosta emisija koje se snimaju, to mislim da mi, ovo mi je super što došli kod mene kući, ne moram nigde da idem, ali mi je naporno, stvarno, znaš, em što ja radim vikendom, putujem, ne spavam. I onda, recimo tako, kad mi dođe nešto se zaređeno, je rekao, jo Bože, kad ću da se naspam, kad bi mogla da prespam, ali onda sledeća nedelja dođe još više obaveza, još više posla, plus što privatno idem i na treninge, trudim se da izgledam koliko toliko pristojno, da ne kažu poštovani gledaoci da je vreće, kao, šalim se. Tako da, jeste teško mi je, ali dobro, šta je tu? Ja, recimo, to sve gledalci zanima. Malo čas si pomenula privatno život, šta već. Da li ga imaš i ko je tvoj trenutni emotivni status? Sad si ti ovo pitanje postavio kao da je neka fina novina u pitanju, znaš, sreće, sreće, radost. Sve me pita, je, tebi je sve dozvoljeno. Jer si zaljubljena? Nisam zaljubljena. Jel imaš dečka? Nemam dečka, sa dečkom sam prekinula vezu pre 2 meseca otprilike. Jel ti fali? Pa ne, fali mi, znaš, jer mi smo bili smo godinu i po dana u vezi, s tim što je poslednjih 7-8 meseci bila veza na daljinu. On je dolazio vikendom, preko nedelje je radio u inostranstvu, onda kad on dođe ja vikendom radim, onda smo održavali to tako, ali zaista su zahladnili odnosi i to smo sporazumno se rastali. Što to znači? Pa eto tako, jednostavno, znaš, nema više strasti, emocija nikakvih, mi se čujemo i dalje, sve je okej, kako si, šta si, levo, desno, nismo zaratili, ali jednostavno nema tih emocija koji su potrebni za neku vezu ljubavnu i tako. Znaš za onu foru, kad jedino opstaje veza na daljinu? Ne. Kad je nešto duže od daljine, znaš šta?
A ništa, onda će, ovo, fora mi je propala zato što se emitujemo... Ja sam bivša plavuža, čekaj. Emitujemo se u normalnom terminu, tako da ne mogu da kažem šta je duže od toga. Dobro, mogu da pretpostavim sad. Očigledam da to nije bio slučaj, gle čuda, da. Da, zamislim. Da. I, jel nam se bliži, aj sad da se vratimo na tematiku. Uz šta se najbolje servira podvarak? Jel imaš nešto, ajvar, turšija, sveža salata? Pivo. Koje trenutno nemamo, ali imamo domaću rakiju. I to odlično rakiju. Da. Znaš kako, ja recimo sarmu, punjenu papriku, podvarak i tako te stvari koje su sa povrćem neko meso, ne jedem sa salatom jer stvarno, eventualno ren. A šta imaš nešto protiv nas koji jedemo sa salatom? Pa nemam ništa protiv, nego si pitao za mene. Ja stvarno obožavam povrće, voće, sve tako to jako volim. Ali recimo uz podvarak ne, ja se udavim, pojedem sve, ali morat će danas da delim sa vama. Znači, dobro. Što si rekla, pivo, a pošto nemam pivo, ide rakija i što još? Može rakija, pa vidjet ćemo tamo, ima neki mali stočić što nam je gazda ostavio u amanica, dosta alkohola. Ne, samo su sokovi u pitanju. Ali pod velikim vrenjem, tako da to je sad... Moraš to pre da se... Da, jer proći će rok upotrebe. Uh-huh. Da. E, mi smo iskoristili priliku dok naša domaćica sprema podvarak a la Gerbe, da vidimo šta ima po stanu. Verujte mi, ništa toliko da sad mi nešto otkrivamo neki ekskluzivitet. Tako da ćemo sad kao pravi gosti, čisto da joj priđemo kao da se ništa nije desilo i da je pitamo kako napredujemo. Joj! Ti nisi videla šta smo radili? Ne znam, znate šta, ja sam jako gladna, samo sam doručkala, ja sam rekla to već. A šta je to? Ovo je suvo meso od moje stranke, cimerke. Aha. I ja to hoću malo evo da stavim čisto onako da ovde zamezimo dok ovo ne bude gotovo, jer pokrepat ćemo narode, znate šta. A ja ti kažem, odlično, je li to domaće? Jo, sve domaće, osim ovog sira ovde, ali on nije ni bitan. Evo, domaći krastavci, moja mama mesila. Mesela krastavca. Da, sve je domaće, a sad imam jedan domaći proizvod i za tebe, da ti poklonim da nosiš kući. Stvarno, da vam kažem, ovo uopšte nije namešteno, ajde da vidimo, da li će neko konačno novinaru da pokloni nešto ili samo dušu i džigericu da nam jedu. Domaći ajvar, moja mama otvarila. A duš, ti znaš šta ja volim. Da. Ovo ću ja poslije da jedem, nećemo da snima. Ovo je... Nećemo da reklamiramo, kad budu platili reklamu, reklamirat ćemo ih. Nema reklamu, ove koji su, mama, ne, ovi koji su na... Aha. Kako su ove, na tegli, da. Na etiketi. E, jeste, a to ću ja poslije da jedem kad se kamera bude ugasila. A vidi domaći krastavci, moja mama pravila. I to mama pravila? Isto, moja mama sve. A jel si razmišljala sa mamom da otvoriš firmu neku domaću, homemade neku nešto? Vidit ćemo, o tome ćemo da popričamo. Preduzeće Gerbe. Nemoj se ljutiti što ti ovako ovdje, ali mislim da je to tako baš zanimljivo. To je baš tako. E, a znaš što je super? Kad ima ovako dobrog mezeta i zanimljivog mezeta, onda to opet sasvim spontano po drugi put. Šta voliš da pevaš kad si u kafani, a da nisi na zadatku, već sediš sa društvom i šta voliš da ti neko otpeva na uvci i ti da mu se pridružiš, ali od svog stola, ne na bini? Obožavam Šabanovu pesmu Pozna bi te među hiljadu žena. Koja zvuči kako? Zamisli, sad smo mi u kafani, imamo samo ovo meze ispred sebe. Volim to i Idu dani majko moja, recimo, te dve isto pesme Šabana, možem, da, ili da mi neko peva ili ja da ih otpevam, ali uglavnom više volim naravno da uživam da mi neko drugi peva. E, aj sad mi ćemo da uživamo, a ti ćeš nama da pevaš, samo za gledalce A1 televizije i za Red Carpet sa Ivanom. Idu dani majko moja, od njeni pismo, umreću od tuge, što zajedno nismo. Želiš svadbu moju, a pusta ti želja, nema ništa majko od tvoga veselja. Pa bravo. E, a znaš što sam htio ti pitam, sad si mi dala super šlagvort, da li se sećaš koja je moja omiljena pesma, čak čini mi se prvu s kojoj sam pustio suzu, došao sam kod tebe na jedan nastup koji si imala u Beogradu i u stvari ti si me upoznala sa tom pesmom, pre toga je nisam čuo. Da, dajte mi molim vas moment da razmišljam. Moment kreće. Puste pare proglede, da.
Ja to je bilo stvarno prvi put. Obično svi mi koji živimo u Beogradu, u Velegradu, trudimo se kad izađemo negde da budemo lepi, nasmeni, zanimljivi, čak i ako se napijemo, da to izgleda skroz prirodno i da nismo seljaci. Da budemo seljaci. Cool, da. Jeste, da budemo cool. I onda se desi situacija da Jeca peva u jednom lokalu u Beogradu, mi odemo tamo i Jeca kreće sa pesmom i posle vas emocije obuzmu i vi ne možete se kontrolišiti. I zato je ona kriva što sam prvi put zaplakao u kafani. I da ne ispanem da sam neko ko često plače, samo tad i više nikad. Tačno. Mislim, samo kad peva tu pesmu. Kako ja znam. A znam dosta. Podsvetimo se Podvarku. Da. Znaš šta, mene je malo sramota što ne idem na televiziji. Stvarno se trudim da se kontrolišem, ali zaista... Ma daj, ne jedeš, pa svi jedu kod leje kiš. Da, jeste. A jedimo! Jedimo! Ako jedemo kod leje, što ne bi jeli kod nas. Ima viljuška ako hoćeš. Ja sam stavila kao da ne kažu video. To zbog televizije sam, jel da? Aj, oj, Bože, što je... Ja znam, mili Bože. Ako vam se ovaj snimak malo drmusa, to je zato što kameraman nismo nahranili, pa mu se malo tresu ruke, ali... Ispaši da smo mi to namerno tako uradili. A znaš kako ovo miriše? Začini. E, to, šta nam ide od začina tu? Ostavit ćemo malo peršuna. Aha. Recimo. Dobro. Malo belog luka, obavezno. Obavezno. Bez luka ja ne jedem ništa. Obožavam luka, da jedem u svim oblicima, crni, beli, mladi, crveni i tako dalje. Ali imaš problem kad jedeš luk u kući ili u restoranu, a moraš posle sad, dva, tri, sve jedno da se nađeš sa nekim... Sastanak, intervju, razgovor, kafić, grad. Problem samo kad jedem luk u kući, zato što meni moja mama kaže da meni iz želuca još 3 dana izlazi miris luka i ne ulazi u moju sobu nikako. Zato sam se odselila od kuće. Zbog luka, luka će krivi za sve. Jeste. Pa šta da radimo? Mislim, luk je hrana, isto kao i sve ostalo. I zdravije, kažu. I zdravi, izuzetno, naravno u kombinaciji sa rakijom i slaninom. Tad je najzdravniji. Da. Eventualno ako si ima za proju, za domaću rakijicu, to je to. Jeste. Samo da kažem da ovaj moj podvarak možete praviti u kombinaciji sa sušenim mesom, sa piletinom, sa govedinom i tako dalje. Znači, mi koristimo ono što imamo u frižideru, trenutno imamo kobasice, što ja najviše volim i to mi je izuzetno drago zato što ja volim i ja sam gladna i ja ću da ga jedem. I pečenica, i kiseli krastavac, i kačkavalj. E, treba ajvar malo da izvadim, ali nema veze, evo sad je ovo gotovo. To ćemo mi posle samo za naše gledalce da vidimo kako izgleda kad ti sve to aranžiraš. Ovo je gotovo sad, vidite, ja sam isključila. A ovo, prava domaćica prosto mora da ima to tako sa strane. Da, mešamo. To je prosto kad se radi, to tako mora. Mi smo mešali, ovde mi je ispalo i to sam pojela. Još sam... Moram da probam. Moram. E, a sad... Više zbog vas, poštovani. Ti znaš da je dobro, ali čisto zbog nas, jel? Ništa, mi ćemo sad onda da napravimo rez ovde, pa ćemo onda da pokažemo gledalcima kako to izgleda kad Jelena... Kako to servirala i tako da. Kad deranžiraš. Jeste. Ništa, idemo, čekamo aranžman, aranžiranje. Da, gotovo je naše specijalno jelo. Ja sam gladna pa mi je prelepo i nadam se da će se tebi svidjeti i kolegi kamermanu. E, upravo tako što bi rekli kolegi na drugim televizijama, stigao je taj dugo očekivani trenutak kad ćemo mi probati specijalitet kuće a la Gerbe. Bože, znate da niko nije jeo moje jelo nikada. A što moramo mi baš da budemo prvi? Zašto nas je ta sudbina zadesila? Zato što ste me vi pozvali. Zapravo, skoro dok sam se selila u ovaj stan, mama je bila tu naravno da mi pomogne i ona je žena bila u haosu sa stvarima, izvinjam se. I onda ja sam došla kući sa nekog snimanja, rekao šta ima da se jede, mrtva sam gladna, ona kaže pa nema ništa, ja sam ovdje u frci, ona rekao ajde ja ću nama da spremi, onda je ona jela, eto to jelo, vi ste drugi. Ipak je majka. Ako si mami dala to jelo, onda ćemo vjerojatno i mi preživjeti. A reci mi, aj sad ovako, imamo i meze ovdje, imamo i turšiju, i kisela krastavca, i ren, i svašta nešto. Jer svi, to samo dokazuje da si ti neko ko baš voli da jede ren. Jel ga jedeš uvek i u svakoj prilici ili postoji prosto trenutak kad voliš ren da jedeš? Pa volim ren da jedem baš sa ovakvim stvarima koji već sadrže, da kažem, salatu i to povrće u sebi. Onda eto, jedem... Obožavam ren, inače jako dobar za sinuse, za te disajne puteve koji su meni preko potrebni zbog pevanja. Eto, i baš volim tako malo te ljučkaste stvari.
E, ali postoji neka hrana koju jedeš baš zbog svog posla, ne zato što možda uživaš u tome, postoji dosta ljudi koji ne vole da jede, na primjer, šargrepu. Jel, postoji neki sastojak koji ti jedeš samo zbog posla, zato što znaš da ti je dobro za glas, za sinuse, za grlo, za šta već, ili jedeš samo ono što ti prija? Pa ne, ja volim sve da jedem i ne gledam to šta mi prija, šta ne. Recimo, ako znam da imam nastup uveče, onda izbjegavam banane, pečurke, što znam da mi je teško, pasulj, teško je za želodaca, pošto mi sipevamo iz dijafragme i stomaka, onda je malo teško padne i onda mi je lakše nekada pevam čak i gladna nego da se najedem pa da odem na svirku. E, a sad si super to rekla što se tiče nastupa, jel voliš nekada popiješ čašicu bilo kog alkohola pred nastup? Prosto vidiš, nije ti dan i hoćeš da se opustiš, pun je lokal, zadovoljna si, ali ti prosto treba nešto da te digne, da te pokrene. Jel znaš da uzmeš čašicu nečega, bilo da je vino, rakija, šta god u pitanju, šta te najbolje diže? Pa, relativno ja sam vedra osoba. pozitivna sam sama po sebi, sam uvek tako puna neke energije, ali mi se dešava, naravno, kao recimo, malo pre sam se žala, ne bih da se ponavljam, da mi stvarno bude nekad prenaporno i preteško, onda popijem neku rakijicu, nekad mi se desi jednu, dve, ali isključivo ako je domaća. Ako je neka fabrička ili, što kažu, sintetika, smeta mi za grla, stvarno, istog momenta promuknem i dok to ne izduvam iz sebe, nema mi glasa i ono, bude mi jako teško. Tako da vodim računa, stvarno, uglavnom preferiram vodu, eventualno neko belo vino, što ću sada da nam donesem, jer ćemo se najesti i zapjevati. To čekamo. Ajde da vidimo, šank je prilično pun, ima i votke, i vina, i viskija, i jaroni, i svašta nešto ima. Ali to, jer smo se to dogovorili da kažemo da sva ta pića koja se nalaze u šanku da nisu tvoje, već da su od nekog druga, zato što ti ne piješ kući, jel da? Pa ne, ovo svo piće je od vlasnika stana, znači od gazde. On je mlad dečko i ne bih sad da pričam na pamet, ali pretpostavljam da su oni imali žureve u stanu i tako, jel društvo se okupilo, pa je to ono što je ostalo nešto. Ovo što se nije pokvarilo, mi smo višak bacili, bilo to još mnogo više pića, ali ne trebamo reklamirati alkohol. Tako ćemo da okrenemo tu. Mi u stvari pijemo alkohol samo da mu ne bi istekao rok, ne zato što mi volimo da popijemo. Jeste, greota je bacati hrano i piće. Ništa, mi ćemo onda sad malo da popijemo piće, da pojedemo hranu. Ako se budemo posle ovog priloga ponovo javili, znači sve je prošlo kako treba. Znaš kako, kao, šta kaže ono, rakija za cirkulaciju, vino za krv, šta, pivo za B vitamin i mi ceo dan pijani. Tako da, ako posle ovog priloga bude bilo nastavka ili najav ili čega god, znači da smo preživjeli, da je sve prošlo kako treba. Ako ne, izvinite, vidimo se drugi put. Možda. Ništa, mi idemo sad da pristupimo ovoj hrani, da probam da vidimo kako to izgleda. Kao, ipak, pošto sam novinar u duši, pošto mi je sve to nekako najzanimljivije, prvo ću malo da osmotrim kako ti to jedeš i kako uživaš u hrani. Čekaš ono da mi ispadne iz usta. Pa hvala Bogu. Pa ćemo onda mi da krenemo. Sad ti sasvim spontano kreni da jedeš. Je li odlično? Vrlo. Pošto sam ti poverovao, sad ću ja da pristupim istom poslu. A mi ćemo posle nastaviti jedan opušteniji razgovor, koliko je god to moguće, naravno, punog stomaka. Kao što ste mogli da vidite, Jelena Gerbec pokazala se kao odlična domaćica. Bez lažne skromnosti, vidjet ćete kasnije inspekciju tanjira da smo sve pojeli, da je bilo izvanredno. Ono što je sad jako, i to vrlo bitno, jeste kakvu je kuhinju ostavila iza sebe. Imamo jednu sliku. I to je u stvari prava domaćica. Ostalo je malo da se pojede kasnije ili da se opere kako ko želi. A najbitnije u celoj priči da su stomaci puni. A sad ćemo mi naravno da vidimo sa jecom šta ima novo da nam kaže, šta novo ima da nam prikaže. I jednom se dešava da nas neko od javnih ličnosti pusti u svoj dom pa da iskoristimo tu priliku maksimalno i svaki mogući trenutak razgovora sa njima. I kao što ste uspeli sad da vidite i vi i mi, inspekcija, kuhinja je delimično prošla. Malo ima onako, ali mislim uvek kad se sprema hrana, to je tako. A što ste imali prilike da vidite, tanjiri su apsolutno prazni, čaše takođe prazne, znači da je jeca odlična domaćica. Jecu, bravo, svaka čast.
Hvala, samo što meni niko ne veruje, znaš, ali nadam se sada, evo, imamo i dokaz. Imamo crno na belo da je sve odlično. I molim vas, poštovani gledalci, primite me. Jel misliš da se najlakše do stomaka muškarca dolazi preko... Misliš do srca? Jeste. Pa da. Pa ne... Ovo što ja pričam u stvari sve kako treba, samo je Jelena domaća Ćalovača kriva za sve ovo. Da. Ne znam, znaš kako... Do sad nisam nikad kuvala i evo sa bivšim dečkom spremala sam mu prženice za doručak. Naša, zato ste i raskinuli. Za vijače, ali on je bio oduševljen s tim. Suštini nisam nikad kuvala, može to jer... I onda se pita što nemaš dečka. Bravo, sad će da kuvam, evo. Jel obećaš, prvo, znaš kako najlakše može da obavisiš ljude, ti znaš da kuvaš na Face, na Instagram, pošto si aktivna svuda, kačiš hranu i tako. Ne, vidi. Našla sam sada jednog dečka... Ne, nisam ga našla. Jednostavno, on se meni nametnuo tako. To jest, situacija nas je dovezla u tu situaciju. Ja mislim da je to sudbina. Kako se to desilo? Ispričat ću kasnije tebi lično. Ne mogu sad. Nije još toliko vredno pažnje. A kad bude malo ozbiljnija situacija, jer zaista, znaš, ono, jednostavno. I uglavnom, on zna da kuva. Znaš, i šta bi ja kuvala? Ajde da se ti ja kladim... Mora neko zaleba da se rađuje. Ajde ti ja da se kladimo da će ta veza trajati pola godine maksimum. Ma nema veze, niko mene malo narani. Vi kakav sam kao iz Etiopije da sam izašla. E, a sad mi kao novinar je to jako interesuje. Kako se neko nametne? Kako se on desio? To se prosto desi, jel? Da, jednostavno se desilo. Eto, ja sam imala jednu situaciju gde se on zadesio... E, a najviše volim te sagovornike koji pričaju i apsolutno na kraju kad trebaš da izvučeš zaključak, ništa nisi izvuk. Pa ne mogu, zato što... To je previše intimno pitanje, što bi tvoja koleginica Ana Bekuta rekla? Pa zaista je intimno pitanje, ali na šta nije ni situacija načisto, jer ništa se realno ne dešava, zaista, znači ništa, ali može da bude. Tako da ja ne bih da malerišem, sačekat ću još malo da to bude malo, da uđe u neku dubiozu, inšallah, turske serije i tako to. Ne, znaš, pa vidjet ćemo, eto, malo me dekoncentriš. Ko nam se mešao? Nemoguće vruće je. Nemoguće vruće. Grand Narodna televizija. E, ali te plaća Popović, treći put u intervju sa mnom spominješ Grand Narodna televizija. Da, mislim, to je moja matična kuća, znate, ja sam zadovoljna sa saradnjom, prezadovoljna i tako da ja moram... jednostavno... Da to spomenuš. Jednostavno se i to tako nameće, to vidite. Neću reći koji je kanal bio uključen kad smo mi došli, neki koji je zabranjen za mlađe od 18 godina, a čim smo uključili kameru... Okej, to je taj... Ne mi je daljinski. E, a reci mi kad si kući, znamo svi da dosta radiš, snimaš, ako nisu emisije, onda su nastupi. Ako nisu nastupi, onda su emisije, ili u krajnjem slučaju trening, redko kad kuhinje, redko kad kuće. Šta voliš da radiš kad si kući? Kad sam kući, onda sam na Skype-u sa mojim najboljim drugom iz Subotice, zove se Đorđe i on je moj kolega. Inače, naravno, njega volim, obožavam ga. On je moj glas razuma, desna ruka, leva i tako dalje, sve po redu. Stvarno, mnogo mi je teško jer radim već 10-11 godine. Meni je jasno kako ti pevači koji rade godinama da su tako mirni, psihički stabilni, da li piju neke lekove ili idu kod doktora na neke konsultacije, imaju tog psihoterapeuta, šta god, zaista. Uglavnom, ja sa njima divim, majke mi moje. I onda je Đorđe, taj moj glas razuma, kao što već rekao, i onda sa njim najviše provodim vreme preko Skype-a. O čemu pričate obično? Pa ja ne znam, evo, znači ja kad ustanem, s njim pijem kafu, onda kao ja gladna sam, aj spremim neki doručak, jedem, onda, idem na treninga i čućemo se kad se vratim kući, onda aj spremim da jedem. I bukvalno budemo po 3-4 sata na vezi i eto, kao što si ti sad ovde, tako on meni, eto, bukvalno, preko ekrana jednostavno. Ili pustim neku muziku za meditaciju, ukucam i tako, eto, kao se... rehabilitatizujem. Ali imaš neke omiljene numere, pesme, melodije, šta god je u pitanju kad je u pitanju tvoje opuštenje? Pa nemam, jednostavno ukucam tu muzika za opuštanje i to je to. Znaš, na primjer, Nemoguće vruće. Recimo. I kako izgleda? Ajde nam sad otprilike bar ukratko malo demonstrije kako izgleda kad se ti opuštaš. No, ja samo ovako legnem, obavezno malo podignem noge zbog cirkulacije jer sam stalno u štiklama i to je taj položaj ovako i ćutim i meditiram. Koliko dugo? Koliko mi da vreme. Koliko imam vreme. E, ali možeš tako da vodiš i neki razgovor? Čekaj, ajmo ovako da budem ukazano. Malo je nepristojno zbog pošta ne gledam. Ali evo.
Ali to, da li je to taj položaj koji tebi najviše prije? Da, volim. A recimo ovaj, kad legnem da spavam, najviše volim da spavam na stomaku, to je najlakše zaspim. Jel hrčaš? Jutro sam se probudila, hrkajući. Valjda sam se to, eno me na televiziji. E, ovo moram, ovo, šta nam pevaš, Tojeca? Ne znam, to je iz emisije Halo Halo, nešto uživo. Sa Grand Narodne televizije, jeste, da? Jeste, sa Grand. Aha. Da me je voleo. E, ljudi bi mislili da je namešteno, ali nije. Baš toliko veze da na Grandu naručimo pesmu je nemoguće, sem kad je Halo Halo. Šta ću kada sam popularna, gospođa? A evo sad ovo nam je jedinstvena prilika. Kako reaguješ kad vidiš sebe na TV? Jel gledaš, ne znam, lupam neke nedostatke, mane, šminka, frizura, stomak, šta već, ili prosto gledaš i uživaš? Ja nikad nisam zadovoljna sa sobom kako izgledam na televiziji i nikad nisam zadovoljna kako otpevam niti sa ponašanjem. Zaista ne znam, jer ja toliko, ne znam, ne mogu da se odrazim. Ne znam, znaš, ono, nekako me sve to ponese, neka euforija, energija, neka, ne znam, neka ludačka, i onda ja tako skačem, onda čitam komentare na YouTube-u kao epileptičar na heroinu, znaš, kao igram i tako. A što da radim, mislim, ja nisam igračica, ja bih volela, i mama mi non-stop govori, upiši bar 1-2 časa nešto, uradi se, s ovo moraš da poradiš. Poradiš, dakle, na ponašanju. Slobodno, slobodno. Čekaj, da si izvijem, da dignem noge. E, da. E. Zbog poštovnih gledalaca. Da. I onda to, znaš, ali nikad nisam zadovoljna sa sobom i onda, glavno mi ne volim da sebe gledam. Ako nekad vidim neki super snimak gde budem zadovoljna, onda to vraćam 100 puta, onako oduševljavam se. A ovo što ne volja, to ne gledam i kao nije se mi desilo. Ovo, na primjer, što smo sad gledali, a Kleo se gleda me voleo, i ta kombinacija frizura, šminka, tvoje igranje, jel si zadovoljna bila tim prilom? Pa dobro, u tom momentu je to bilo moderno, to je bilo leto, cvetne kombinacije, plava boja, i tada sam bila zadovoljna. Nije loše, može, znaš, ono kako kaže uvijek, može bolje, ali nije strašno, ume i gore. A koliko ti je bitno, na primjer, šta često u nedeljnicima imam prilike da čitam modne sudove razlik, modnih kritičara i tih ljudi koji, eto, prosto negde razumeju to. Koliko te, na primjer, pogodi kad pročitaš nešto da te neko baš osvojio pažnju po tvojoj garderobi ili materijalu, čemu već? Mene nisu uzimali na zub što se tiče te garderobe i oblačenja, ali mislim i da me prokomentariš u nekom lošem kontekstu, ne bi me to pogodilo, jer ja zaista ne pratim, stvarno ne pratim modu i ne vodim računa koliko šta košta. Ovu košulju sam kupila, recimo, u Rumi za možda 1200 dinara ili 1500, znači ne znam, ono. Pantalone su iz Berške, ono, Ušću sam kupila ovde. Izreklamirala sam, nisam htela, ali hoću da kažem da stvarno nisam pod nekim markama, sada to bude Gucci, Prada, ne znam ni kako se zovu, ono, stvarno ne patim od toga, jednostavno sam u skladu sa svojim mogućnostima i pre svega ono što mi se sviđa, i zašto bih ja neke farmerke platila 500 evra kad mogu i za 15. Ali se vodiš negde mišlju da je bitno da bi prosto da se poistovetiš sa ljudima koji prate to što ti radiš sa tvojim, i ne znam koliko uopšte voliš izraz fanovi, a prosto ljudi koji pošto i vole ono što ti radiš, da prosto to što ti obučeš, da oni, ako im se to sviđa, da mogu sami sebi da priušti. Pa ja verujem da se neki moji fanovi bolje skuplje oblače od mene. Ne znam, ja stvarno ne gledam tako to, oblačim ono što meni prija i što volim, nek svako se nosi kako voli. Pa zaista, šta reći? Evo sad slušamo Brenu i Zoricu Brunski, ili imaš ti negde svog idola kad je muzika u pitanju, ili možda ne sad, ali kad si bila mlađa, prosto čiji rad si najviše voljela i cenila? Michael Jackson. Pa da, tvoje pesme nekako koketiraju sa tim stilom. Ajde, pokrete kao on. Šalim se, ali ne, zaista, kad sam bila mala, imala sam kasetu Michael Jackson, oni film je onaj imao i spotovi, to isto tako i Dragana Mirković. Pa oni su tu negde, Dragana i Michael. Ne bih ja to rekla. Uglavnom, obožavam Dragana Mirković, obožavam Janusa, i onom sam puno i radila. Janu je u stvari tebe otkrila. Jeste, obožavam nju, obožavam kako radi svoj posao, njene pesme, njen glas, i tako da bih jednog dana voljela zaista da budem tako kao ona, jer je žena koja je zaista popularna,
ali nije prenapadna i ima pesme i super radi posao i gde god ode, posvećeni su joj nastupi, i, ali opet je, jako je normalna, jako je pristupačna i ja mislim isto da sam i ja kaži. Još mi samo fale hitovi. Fali ti samo crna kosa. Pa evo, krenula sam lagano da se potrebuje. U ovom delu si prilično jaka kao ona, to si nasledila od... Od plastičara. A nije, tu ste iste, dole ste slične, ali nije. Samo kosti. Ali ne, pa. Mogu da ti kažem da zaista i moji nastupi su izuzetno posećeni. Majke mi moje, evo, sad sam bila skoro u Brustu, prošlu subotu, pretprošli u Požarevcu i ula se naplaćivao 200 i 300 dinara i to je bilo krcat. E, ali moraš da priznaš da ti je najbolje bilo u Požarevcu u mom gradu. Jeste, jeste, stvarno u diskoteci B1. I nju smo izreklamirali. Jel dobiješ ti reklamu, pare za sve silne te reklame? Pa ja ne dobijem pare, ali mi je nagrada ta moja publika, zaista, koja dolazi na moje nastupe. Ne malo sad onako preterujem, ali stvarno jeste tako, znaš, i to mi je najbitnije, da ja svaki vikend imam posla i da mi je svaki nastup posećen i ja sam presrećna. Evo, još sad kada mi pesma postane hit i spot, znači, niko srećniji od mene. Još da kupim neki stan, kao Jelena Kostov, pošto mi sa njom često porede, valjda imamo neki sličan lik, tako. Ne, nemate sličan lik, nego prosto ti pričam iskustva svojih kolega. Kolega, prezimena vam su vam apsolutno atipična. Da, pa dobro, da, jeste. Ja sam srećna zbog toga. Volim što se prezivam Gerbec i kad se budem udavala, ako se budem jednom udavala, ostavit ću moj prezimen. Izvinite, suprugu. Ajde samo da se na sekund vratimo na Janu. Jel postoji neka pesma koju baš voliš od Jane? Da, sve njene pesme obožavam. Volim njene balade. Recimo, Odvedi me sreću, Otužni se smeju najlepše. Volim ove brze, Bruka i sramota mi se naročito sviđa. Isto ima jako dobar ritam, muziku. Da. Da, mislim, ne mogu da izdvojim, stvarno. Ispadok ja već, najveći fan Jane Todorović, da, koliko znam. Zato što mi smo, znaš, s kim si, takav si, tako da to... E, da nispadne se mi malo foliramo, ali malo se foliramo. Delimiš, mi volimo kafanu, volimo te narodnjake... Zbog televizije. Zbog poštovnih gledalaca. Mi volimo kafanu, volimo te narodnjake, volimo da zalim... E, ajmo to ime, mislim, da nazdravimo. Ajmo to ime da nazdravimo, ali jeste. Ko ne voli kafanu? E, živjeli. Mislim, mora se izaći... Aj, sad ću ja da pričam o ti gucni. I ovo smo sad nazdravili da mi je emisija onako, da mi ide sa rejtingom, sačuvaj Bože, dobro. Ja ti od srca želim da budeš najgledaniji na satelitu u regionu i da ti emisija potraje zilion godina, da dovodiš sve najveće zvezde i da budiš jako uspešan, jer si mnogo lep i mnogo si pametan i mnogo ti lepo ide tvoj posao i da tako nastaviš i budeš još bolji i tako sve najlepše. E, ali ja posle ovolikih komplimenta stvarno ne znam šta da kažem. Ne znam da kažem, znaš, ali ja to ovde osjećam, majke mi, i ti to verovatno znaš i osjećaš. E, ajmo sad za kraj ovog dela našeg razgovora da u glas otpevamo nešto, ti na glas, a ja na playback. Nešto što ti onako leži na srcu i na duši i što ti je sad baš onako gušto. A da nije ona. Sviraj, brate! Ne, nećemo. Priznam se, ovu pesmu sad prvi put čuvala. Pozdrav za Seju Bojana, učit ćemo njegovu pesmu. Koji boj? Ne, ajmo sad neki... E, ajmo tvoju pesmu, što ne bi čuli. Ćeš onu koju ja najviše volim, Put pod noge. Hajmo put pod noge, moja tugo, u meni si bila dugo. Put pod noge, sa drugim se skrasi, ko što ljudi kažu, s kim si, takav si. Aj mi reći, pesma je odlična, zašto nije postala najveći hit? Već samo hit. Jaj, pa stvarno ne znam, znaš kako... Jel, hoćeš ja da ti otkrijem sad pred gledalacima? Zato što Jelena je jedna od retkih osoba koja ima i glas, ima i stas, ima i sve što treba da postoji, da je prosto jedna prava javna lična zvezda. Ne voli emisije, ona i ja sedimo jedno večer u kafani, pričamo opušteno, sve ona meni ne kaže da sutradan ide da snima spot, da radi gomilu stvari, već ona to kao kad bude bilo biće. Zašto si lenja kad su te stvari u pitanju, medijski proboj recimo?
Pa nisam lenja, nego jednostavno ja ne znam, ono, meni je toliko stvari ono u glavi, non stop sam u grču, ja ni ne spavam, imam 100 stvari, nekih mi se dešavaju, sve mi se nagomila tako u nedelju dana i onda verujem mi da se stvarno ni ne setim. I meni je krivo što je, znaš, ono, meni jednostavno ja bez podsjetnika ne funkcionišem, što kaže Ana Sević. Ali stvarno, znači, meni non stop mora da bude neko da me gura, da me vuče, da me podsjeća, da me tera na neke stvari, znaš. Ne znam, budi moj PR. Biću, pošto si moj čovjek 500 evra. Može. Imamo crno na belo. 1000 konvertibilnih. Ne bude li mi platila posle prvih mjesec dana? Kaj 500 mara, kaj nemaj baš 500 evra. Rekao si kaj Ema, jel? Nisam. Jesi, vrati traku. Ajmo sad mi da nastavim da uživimo u rakiji, da pustimo naše stomake, evo, da svare hranu. Samo njega sanjam. To je ženska pesma. Kako on njega sanja? A čekaj, a kad je svadba, neka veselje u pitanju, kad ti traže mušku pesmu, kažeš ja to pevam ili ja to ne pevam? Pevam, naravno. Pa kako onda on... Pa dobro, ali na televiziji ne pevam ženske pesme. I samo mi za kraj ovog dela razgovora reci, ali stvarno, posljednje pitanje, da li postoji neka pesma koju su snimile tvoje kolege, da je tebi bilo nuđenja i da ti je sad, posle neko vremena, baš krivo što je nije snimila? Ima dosta pesama koje su mi nuđene, ali nije ni za jedno da mi je baš krivo, eventualno Mišu moj. Zatim od Jelene Kostov, ova pesma sa Grand Festivala, i od Katarine Živković, da mi je tvoje ma... Eto, to su te tri pesme za koje znam da su mi nuđene, ali eto, Mišu moj je zaista super prošla. Eto, ali da li bi bila hit da sam ja snimila? Znaš, sve to ima svoje, ima komilu pesama koje otpevaju Ceca, Lukas, Ivana Selakov, Dragana Mirković, da je neko od nas otpevao koji smo manje popularni, da kažem, i to verovatno ne bi bilo to. Znaš, sve to ima svoje. Eto. Pa dobro, završit ćemo ovaj deo razgovora. Mojom željom tebi da se apsolutno ne desi nikad da ti hit prođe pored ruke, ali mislim da ga realno zaslužuješ sad. Pa ja mislim i hvala ti puno. Mislim da nama pevačima zaista najviše treba hit da bismo radili. Super je sve ovo što mi radimo i što smo na terenu po diskotekama i to i što odradimo i svadbe i svi budu zadovoljni, ali dosta ljudi ne zna za nas jer nemamo pravu pesmu. Recimo kad sam imala pesmu Hajmo na 100, dosta ljudi je znalo tu pesmu, ali nije znao ko peva jer nisam imala po Srbiji pokriven medijski prostor, da kažem, jel? Tako da treba dosta stvari da se desi i podudari, ali eto, ja stvarno osjećam da je ovo moja godina. Nekako tako sam ušla, znaš, ono, kad sam ušla u 2015. mislim da je to nekako. I jeste mi ceo januar i februar lep, iako mi je naporan, ipak ima i mnogo lepih stvari, tako da ja se nadam da je ovo moja godina. Jeco, hvala ti puno i na razgovoru i na tome što si nas pustila u kuće. Znaš kako kažu, kada novinara pustiš u bilo koji deo svog života, bilo da je u pitanju svadba, očekuju ih na razvodu, kada ih pustiš u kuću, jes, e baš šta, kada ih pustiš u kuću, čekaju te i na iseljenju. Ja tebi želim da ovde ostaneš koliko god bude želeo i da čak možda jednog dana ovaj stan baš bude tvoj, pošto je prelep stan. Joj, hvala ti, ja želim. Ili da dođete na useljenje kod mene u stan i dođete kad god poželite. Stvarno ste dobrodošli, tebe volim jako, jako, stvarno. Pozivam te u nedelju, znaš. Da budemo fancy. Da. I eto što da vam kažem, obožavam vas, gledam vas, pratim vas. Veliki pozdrav i poljubac za sve gledalci tvoje emisije i vaše televizije. I tako, ostavite mi zdravo živo. Kakva najava, kao srećna u Nova godina. Dan zaljubljenih. Dan zaljubljenih jeste, 8. mart. Šta ima još? 1. maj, da. Sve. Kineska Nova godina, Bajram, Ramazan, Uskrs, Sveti Sava, sve. Evo, mi ćemo sad nastaviti da uživamo, pošto čini mi se da kameramanu su polako, ali sigurno trese ruke, tako da mi moramo sad ovde napravimo rez, kako bi i on čovjek ima dušu, da se on malo opusti, a mi naravno, gledajte šta vam sve to sledi ove nedelje i šta smo vam sve mi pripremili u emisiji Red Carpet sa Ivanom.